Poštovani prijatelji, evo jedan video koji sam snimio letos dok sam boravio u Beogradu. Imao sam priliku da posetim svog poznanika i prijatelja, doktora Željka Atlagića, koji živi u Čikagu i koji je sada u penziji na neki način, ali je želeo da svoju penziju i svoje te neke starije dane provede u Beogradu. Tako da je on svojevremeno kupio stan na Beogradu na vodi i ja idem u njegov stan da vidim kako to izgleda, pa pogledajte vi isto, mislim, ovo je ta zadnja neka faza tog Beograda na vodi, to već više nije na vodi, to je više u Savskoj ulici, ali i to je to. Blizu je tu taj neki, da kažemo, novi elitni deo Beograda, koji je poprilično skup, jer stanovi ovde su sada, učinio sam neki 4-5 hiljada evra po kvadratnom metru, što nimalo nije jeftino i malo ko to od ljudi koji žive u Srbiji mogu da priušte. Međutim, ima puno naših ljudi u svetu iz inostranstva koji, s obzirom da je sada ceo svet postao vrlo, vrlo nestabilan po pitanju ulaganja, ljudi jednostavno se odlučuju, pa recimo čak šta više i da kupe tako stan na Beogradu na vodi ili da kupe neku nekretninu na Zlatiboru, kao što je recimo Balkan Exchange, to je taj čuveni Balkan Square koji se gradi u srcu Zlatibora. Evo, ja ću sad da vam pokažem kako izgleda taj njegova apartmanska zgrada, koju je on kupio, kažem, u samom startu, u onom momentu kada je to još bilo normalna cena. Sada je to već više dosta poskupelo, kako će stvari biti i dalje vidjet ćemo, ali evo, pogledajte sada, pa znam da će biti komentara i ovakih i onakih, ali šta da se radi. Različite su mišljenja, različite su pogledi, i na celu ovu gradnju Beograda na vodi. Neki smatraju da je to dobro što se radi, neki smatraju da to nije dobro. Ne znam ni sam šta da kažem, nije dobro ni ovo što se događa u zadnje vreme vezano za taj litijum i za to iskopavanje koje definitivno može da bude veoma štetno ekološki po Srbiju. Ali sad, šta je tu, koliki su tu pritisci Zapada, koliki su tu pritisci velikih korporacija i koliko uopšte vlast ili narod može da se odubre u tome. Ja sam nadam da će uspeti, ali prošli smo kroz mnogo nevolja, kroz istoriju, tako da evo, ovo je jedna od tih novih nevolja. Evo kako izgleda garaža u tim zgradama. Prve priče koje sam ja čuo od ljudi koji su mi pričali o Beogradu na vodi je da u principu odavde se stalno ispumpava voda i je li to sve podzemno. Ja sam otišao u drugi, mi smo otišli ovde u drugi nivo, znači 2 sprata ispod nivoa zemlje. Za sada nisam video nigde da ima vode i relativno se to dobro održava. Mora se dobro održavati jer i taj neki association fee ili ti ono komunalno održavanje u ovakvim zgradama je malo veće, tako da sve ima svoju cenu i svaka cena i podržava određenu vrstu održavanja. Slična stvar je kao i u Americi. U Americi recimo ima gradova koji manje plaćaju porez i tu je dosta povećan kriminal, jer tu ima mnogo manje policije i vatrogasaca i uopšte tih službi koje se brinu o bezbednosti, dok neke opštine koje plaćaju, koje su ovako malo imućnije i plaćaju veći porez, tu je vrlo bezbedno. Svašta se događa u ovom svetu ovih dana, pa evo, da se prošetamo malo ovom garažom, da se prošetamo malo i da popričamo sa doktorom Željkom Atlagićem, koji je zaista vrhunski majstor u svom zanatu, što bi rekli, u svom poslu. Bio je jako poznat zubar u Čikagu, otišao je u penziju i na neki način se i dalje bavi biznisom. Mnogi ljudi koji odu u inostranstvo se u principu jako brzo prilagode tom nekakvom toj nekoj radnoj etici, tako da čak i kada odu u penziju, oni jednostavno ne mogu tek tako da se reše, da kažu, sada više ne radim ništa, ne. Oni i dalje su aktivni, to ih na neki način drži živim i aktivnim, što kažu da su potrebni ovom društvu. Da vam pravo kažem, ja se osjećam tako sigurno isto na taj način, jer ja sam već u penziji 2 godine, ali i dalje pomalo radim, biram poslove koje ću da radim i sad uglavnom zadnje poslove koje ću uglavnom da pogađam ću samo najvjerovatnije da vodim i da obezbedim nekim ljudima, mojim prijateljima da mogu da rade i da zarade neku količinu novca koja će biti dovoljna za nekakav takav život. U Americi koja je postala sve skuplja i skuplja za život i koja na neki način, ukoliko čovjek ne vodi računa
šta i kako radi, može da bude iznenađen i da bude doveden u neku situaciju da razmišlja šta sutra. Evo, ovo je ulaz njegove zgrade, tu se nalazi i osoblje koje vodi računa ko ulazi i ko izlazi iz zgrade, tako da je to veoma bezbedno i to je jedan od načina i to je jedan od razloga zašto su ove zgrade dosta skupe, zašto su stanovi u ovim zgradama skupi. Ajde da vidimo domaću. Pa ćemo posle ovo iz vrbe. Beograd na vodi, domaća rakija. I ljudi iz Čikaga došli ovde na odmor. Gde više vremena provodite? Još uvek u Čikagu? Pa da, još uvek u Čikagu, porodice, obaveze su tamo i tako da još uvek... Još uvek imate ordinaciju tamo ili? Pa ja sam prodao svoj biznis i lepa prilika da pozdravimo doktorku Ljiljanu Svjetlicu, koja je preuzela moj biznis, jedna mlada, sposobna, i ja je lekarka, ja je iskreno preporučujem i tako, eto. Dobro, ljudi su naučili da dođu u vašu ordinaciju, tako da... Ajde, živeli. Živeli. Dobro došli u Beograd, u Beograd na vodi. Beograd na vodi. Živeli. Jep. Kada ste vi rešili da kupite ovaj stan ovde? Pa, čim su počeli da prodaju, odnosno razgovaraju u Beogradu na vodu, ja sam znao šta bi ja hteo, a to je pre svega da budemo pored reke. Jer Beograd je prilično zagađen još uvek, pogotovo u ovom vremenu gde ima automobila da čovjek ne može da veruje koliko toga ima, nema više parkiranja i tako dalje, grad je zagađen, specijalno zimi, tako da sam, u stvari ja gledao da nađem neku lokaciju gde možemo da prošetamo ono što nam najviše treba i da tu na neki način bude ili svežije ili čistiji, ako je to moguće i ole. Tako kad su oni se pojavili sa tim projektom, onda sam ja odmah reagovao, hteo sam da kupim u ovim prvim zgradama, ali tu sam naišao na otpor. Prvo moje porodice koji su mi rekli, to je sve prevara, ti ne znaš s kim imaš posla, ti to radi sam, mi nećemo da budemo deo toga, ako hoćeš da daš pare, da se pozdraviš, ti izvoli, i tako dalje. A tada je bilo najpovoljnije? Tada je bilo najpovoljnije i vidjet ćemo te prve dve zgrade. I onda su mi rekli da ljudi koji to hoće da rade, hoće da izdaju Kosovo ili tako nešto. Takva je bila nekakva čudna priča u svemu tome. Ali onda sam ja sam znao, živeći na zapadu, znao sam šta je rizik i dobro sam proverio ove ljude iz Emirata i onda sam vidio sve njihove projekte koje rade po svetu, uključujući i arhitekturu, raspored stanova koji su i tekako luksuzniji na nekim drugim svetskim destinacijama. Beograd je u stvari skromnija varijanta sa jednom drugom namerom ovde, ali onda sam se odlučio u stvari da uđem u taj rizik, znajući da ovo mora da prođe zbog cele situacije, politike i tako dalje. Sreća je što nije bilo nekakvih ratova, što ovde možda se dogodi u svakom trenutku. Tako da onda sam sam došao, to uplatio i onda je to počelo sve da se menja. Danas, kad dođu moji prijatelji, oni su sad počeli da kupuju stanove. A ja ću da vam pokažem i zašto. To je to. Pogledam malo kakav je pogled ovdje sa terase. Evo, možemo kroz ovaj, tako da kažem, pogled, možemo da vidimo u stvari celu tu priču u Beogradu na vodi. Jer u ovom trenutku vidjet ćemo ono što se svakodnevno dešava, vidjet ćemo, možemo da vidimo koja je strategija prodaje ovoga, vidjet ćemo, možemo da vidimo kako ide izgradnja, koliko su stanovi, kojom brzinom se to gradi,
Kula, Beograd i niz drugih stvari. Ovo su, Dragane, te prve dve zgrade i ovde na ćošku se vidi jedan health club u kome ja vidim neke mlade devojke koje vežbaju, a stvarno nemaju nikakve potrebe za tim, ne znam zašto. Tako se ja šalim. A dobro, ne privlače mušterije. Da se uključe. Znaš kako je tu u Americi? Kad treba da se uključiš u džim, da potpišeš godišnji ugovor, uvek te tako neka mlada devojka privuče. Ali evo ovde se vidi i taj na neki način, ne mogu da kažem simboličan, nekakav spoj starog dela Beograda, Pobednika, Kalemegdana, Tvrđave i tako dalje. I ovog što se događa trenutno u Beogradu ili u Srbiji, i da vidim, može da se vidi i Beograd na vodi koji na neki način donosi nešto malo drugačije i nekakvu promenu. I evo sa ovoga mesta može da se vidi kako se vrši promocija u stvari tog grada, a ovoga puta je to nekakav, što bi rekli u Americi, event, gde će da bude nekakva trka, deca su se skupila. To se ovde događa svakodnevno, neka vrsta reklame. Za par sati bit će tu izložba skupih i egzotičnih automobila. Ovde na parkingu? Da, tu je. Ovde dolaze šeici, ovde na ovom ćošku. Ima jedna platforma, nju ćemo da vidimo, gde oni dolaze brodom, ovde se blokira sve, kao što je nekim čudom i ova kockarska kompanija mogla da zatvori ulicu. Dobro. Dešava se. I onda oni dolaze tu i onda je tu izlaze, odlaze u restoran, gledaju šta se to događa. A ovo što vidite ovde, to je ova dama koja se brine ovde o higijeni ovog naselja. Tu može da se vidi kako može jedan grad da bude čist. Ovde se može da vidi kako može da postoji i landscaping u Beogradu koji se održava. Ja gledajući detalje, gledam ljude koji skidaju ili stružu žvake sa ovoga, jer landscaping, ovo održavanje, gde ne vidite đubre oko ovih kanti sad govorimo o životnim stvarima, govorimo ono što se događa oko nas. Znači da neko strogo vodi računa. Ako vidite onog gospodina u beloj košulji, to je security. Ako pogledate automobile, bit će ih ovde, to su automobili visoke klase, vrlo skupi. Tako da se ovde strogo vodi računa. Da bi prodali ovo što vidite ovde sa leve strane, a to su nebrojeni kvadrati, to prodaje te stanove. Znači, to je ovo što vidite, landscaping, sigurnost i čistoće. Da. A da li ljudi manje bacaju smeće kada vide ovako lepo uređeno? Ja mislim da. Znači, jer kad dođemo mi u Ameriku ili kad odu naši u Nemačku, pa kad vide da je sve čisto, nekako ne bacaju, a kad pređu granicu odmah kroz prozor. Da. Pa ja mislim da. Najbolji, tako da kažem, odnos između onoga što se događa, recimo, u ovom delu grada, ja ne mogu da tačno kažem da li je to obzir tih ljudi koji žive ovde ili organizacija ovih ljudi koji hoće da prodaju ove stanove i ovo održavaju sve, ali najbolje ta razlika može da se vidi i to drastična razlika kod Brankovog mosta gde prestaje Beograd na vodi i dolazimo u grad čuvene beton hale i tako dalje. I tog trenutka počinje haos. Tog trenutka su klubovi, diskoteke, noćni život. Pune kante, razbacano đubre, jedna bahatost, automobili prelaze kocke, lomete kocke i sve se to događa na prostoru gde imate bar 2, 3 kruzera rečna, gde dolaze turistu. Znači da je tu prvi deo utiska o tom gradu prilično drugačiji. I onda pređete metar jedan u zonu ove vrste komercijale ili biznis ideje i tako dalje.
I vi odjednom vidite čiste granitne ploče, vi vidite landscaping, crveno, zeleno cveće, nema nikakvog đubra okolo. Znači da se to može. E sad, kako doći da svi dođu na takav nivo, to je nešto drugo. I još jedna je velika istina, a to je da ovo naselje, znači ovo sve što se vidi, direktno se izliva u Savu. A to je tek posebna priča. Znači i ovome što vi vidite na neki način glamur, koji je možemo da prošetamo, koji je u mnogim tim elementima na svetskom nivou ili čak u nekim čak iznad tog proseka, vi vidite da u osnovi ima problem gde nisu rešeni najosnovniji ti problemi. I to je sad ta nekakva, ne znam ni kako da nazovem, muka ili papazijanija gde ovo društvo Srbija treba na neki način sebe da postavi. Eto, to su tako zanimljive stvari. Inače, lokacija je perfektna, ono što ovde se nudi kroz restorane, kroz taj shopping, tako da kažem, shopping, nema veze. Ono što vi dobijate ovde, to je, boga mi, za svako poštovanje i kapu dole. Kako sve to radi? Da li će ovo da se završi? Ja verujem da hoće. Kažete mi, kad ste vi kupovali stan, šta su vama rekli, šta je sve uključeno i kakve sve stvari možete da koristite u zgradi, šta je... Prodaja je bila da kad ste vi stanar ove zgrade, da imate 24 časa security, postoje ljudi dole, sve pod kamerom, oni su tu 24 časa. To podrazumeva da vam daju ne samo zaštitu, nego ako hoćete nekakav taksi do aerodroma, iz aerodroma imaju te službe koje ako imate nekakav problem u stanu, nešto je puklo ili ne radi, oni se pojave tu za 5 minuta. Znači u ovom vremenu gde je teže naći nekakvog majstora nego hirurga, nekakvog lakše nađete hirurga, ne znam koje specijalnosti, vi danas ne možete da nađete neko ko će da vam zalepi pločice ili tako dalje, to ovde može. Oni da li uzimaju ove radnike sa gradilišta, ima tu nekakav majstor, ali smo neke stvari morali sami da rešavamo. I to dobro smo se i snašli. Jer zgrade imaju jedan problem, a to je da bi napravili što veći broj spratova i da bi stavili te kule, ne postoje klasični sifoni. A sifon je jedna cev gde je voda tu koja ne dozvoljava mirise i tako dalje. Oni su to rešili tako što to ide prosto horizontalno i ugradili su, specijalno u ovoj zgradi, ugradili su nešto što je davnih godina napravljeno i koje nije rešavalo to problem. Naravno da je ta fabrika, to je nemačka stvar, oni su to saznali i napravili su te nove modele gde je na neki način, rekao bi da hermetički zatvara, da li je to nekakav silikon ili tako dalje, gde pušta vodu da prođe, a zatvara se tako da ne pušta nazad. I onda smo mi to sami morali da rešavamo, a inače nije bilo ni malo prijatno. I mi smo u stvari, mi smo sami, ili ovaj Google nam je pomogao da nađemo rešenje što oni nisu mogli da nađu. Ili nisu hteli. To je tako tih stvari. A možda nisu ni znali. Ili možda nisu znali. Nisu ni znali, verovatno. Ali, eto, to se dešava u izgradnju, ne znam, ako radite neki produkt, uvek se nešto dešava, te vrste. Kad bi uporedili gradnju u Americi i gradnju na Beogradu na vodi? Pa, ja bih rekao, sve zavisi. Mi u Čikagu živimo u apartmanu, u stanu, ali to nije stan nekakav standardan. To je korporacija koja je napravila 25 tih, tako da kažem, projekata gde ideja, gde ljudima koji su u penziji ili su završili ne rade, ponudite apsolutni luksuz, a to znači tvrda gradnja, visoki plafoni, garaže koje smo videli dole, to isto postoji u Čikagu.
A u odnosu i kad uporedim ovaj stan sa takvim vrstom stana, to je tu negde. U odnosu na ono što se nudi stanovi u Čikagu koji su od drveta pravljeni, to ne može da priđe nikako ovome. Sedamo zbog buke.